Od ovog meseca u Evropskoj uniji na snazi su nove obavezne mere štednje energije koje važe i u grejnoj sezoni. U našoj zemlji su date preporuke za štednju struje i toplotne energije na svim nivoima. A cilj je da se uštedi 15% struje jer onda ne bismo morali da je uvozimo. A o stanju u našem energetskom sektoru i merama štednje energije za dnevni govori resorna ministarka Zorana Mihajlović, a sa njom razgovara Ružica Vranković. Ružica, izvolite. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. U petak je u okviru samita Otvoreni Balkan potpisan memorandum o energetici i saradnji sa Albanijom. Šta to konkretno znači i u čemu će dve zemlje sarađivati? Pa uopšte Open Balkan, odnosno Otvoreni Balkan, jeste šansa za bolje život, za investicije i za nekakve u vrstu regionalnog povezivanja koje treba da nam obezbedi da imamo dovoljno energije. Ovaj memorandum koji je Srbija potpisala sa Albanijom daje nam mogućnost da učestvujemo zajedno, da budemo deo jednog ozbiljno velikog projekta koji je za Srbiju takođe važan, to je projekat izgradnje terminala za LNG, dakle tečni naftni gas u Albaniji, koji će imati kapacitet preko 5 milijardi kubnih metara gasa. Dakle, važno je da se povežemo s regionom što više možemo, da Srbija negde u budućnosti zaista može da bude mnogo više gasno stabilnija nego što je danas. Mi smo i dalje danas u tom smislu oko gasa i nafte prilično nestabilni, to je osnovni razlog. Ali uopšte to je cilj celog Otvorenog Balkana. Dajte da se povezujemo, dajte da ovde pravimo uslove da ljudi ovde bolje žive. Dobro, aktuelne mere štednje. Ministarstvo je preporučilo mere i za domaćinstva, i za preduzeća, i lokalne samouprave. Neki dan ste rekli da očekujete planove od preduzeća i opština i gradova. Da li ste dobili te planove? Kako će oni štediti? Dali smo im rok negde do 15. septembra da zaista budu ti planovi napravljeni onako najbolje što mogu da ih naprave. Po svim našim procenama i projekcijama zaista javno preduzeće mogu da uštedi. Državna uprava i javne ustanove, dakle, mogu da uštede do 15% električne energije. Nismo dali neke nenormalne ciljeve, nego nešto što je potpuno normalno i očekujemo, dakle, da ćemo do 15. septembra dobiti te informacije i da ćemo nakon toga moći da pratimo to. Dakle, nije samo stvar da preduzeće kaže kako i na koji način može da smanji potrošnju električne i toplotne energije, nego ko će to da prati i šta ćemo da radimo ako budemo imali problema pa se to ne bude pratilo. Ali mi moramo svi da shvatimo. Dakle, nije više pitanje da ste preduzeće ili smo individualci, da smo domaćinstva. Mi moramo da pokušamo da snizimo potrošnju električne toplotne energije. Mnogo novca dajemo za sve to. Noća smo uvezli, dakle, negde 5,6% naše potrošnje, 4,4 gigavata, 1,3 miliona evra smo to platili. Dakle, veliki novac dajemo za uvoz električne energije. Vlada je najavila i povlastice za domaćinstva koja budu napravila uštede. Kolike će te povlastice biti? Jel možete nešto da nam... Moram samo da vam kažem da je Srbija jedina država koja se opredelila na potpuno drugačiji način da štedi. Dali smo preporuke za štednju, tačno smo rekli šta sve i kako možete da uštedite električnu energiju domaćinstvo, ali smo rekli finansijski ćemo stimulisati one koji su recimo ovog meseca manje potrošili nego isti mesec prošle godine. Čekamo da Ministarstvo finansija sa EPS-om sledeće nedelje izađe sa određenim rezultatima, dok recimo u nekim drugim državama Evrope vi imate ozbiljne kazne. Dakle, i Francuska, i Španija, i Italija su propisali određene mere, a ako se te mere ne poštuju, onda su u pitanju kazne. Mi mislimo da je ovo možda bolji način da stimulišemo sve, da nekako obratimo pažnju na te sijalice u našoj kući, klima, uređaj i način kako kuvamo i peremo veš. Dobro, evo, septembar je. Do grejne sezone zvaničnog početka 15. oktobra, znači ima još nepunih mesec i po. Kada bi sada pravili presek, kakva je situacija trenutno u EPS-u, u termoelektranama, u Kolubari? Znamo da je jedan važan bager zbog nevremena i ranije 2-3 dana van pogona. Kakva je situacija? Pa, odmah da kažem za taj bager, pošto toliko ima priča oko tog bagera. Bager je inače između ostalog trebao da krene u remont, redovan remont. Dakle, taj jedan dan koliko se zbog nevremena desila situacija koja se desila, je jedan jedini dan koji bager nije radio, već naredni dan taj bager je u redovnom remontu. Ono što je važno za EPS, EPS je krenuo u remont svoje kompletne opreme. Ta oprema je stara. Ne zaboravite, taj bager je star 27 godina. Mi imamo bagere stare 56 godina. Dakle, krenuo je u remonte svojih termokapaciteta i sve što u tom smislu jedan EPS može da uradi, on će uraditi. Ali bez obzira na to, procene kažu da ćemo mi sasvim sigurno, dakle, u zimskom periodu morati da uzimo električnu energiju. I zato
dodatna mera jeste upravo ova mera štednje. Dakle, EPS je spreman onoliko koliko može dati mu uslovima da bude spreman, imajući u vidu da investicija nema, da pričamo samo o održavanju. Kad govorimo o toplanama, toplane su uglavnom spremne. Određena količina mazuta je potrebna još da se nabavi, odnosno ta količina mazuta već postoji u robnim rezervama, ali pošto mi volimo da nekako skupimo i da toga ima više, dodat ćemo taj mazut koji je potreban. Dakle, toplane su spremne da rade ukoliko one koje rade samo na mazut ili ukoliko dođe neka situacija pa nema gasa pa idu na substituciju. Dakle, kad biste ovako pogledali sve, mi možemo da kažemo mi smo spremni koliko god možemo da budemo spremni zajedno države i preduzeća. A kolike su zalihe? To je najvažnije. I derivata i mazuta? Znači, mi imamo zalihe mazuta za preko 100 dana. TNG-a takođe. Zatim benzina i drugih derivata za preko 60 dana. Dakle, mi smo gradili skladište. Imali ste prilike da vidite u Smederevu se završavaju neka skladišta. Da bismo upravo pripremili sve što god možemo da imamo minimum za 2 meseca, šta god da se desi, da imamo dovoljne količine toga. S druge strane, krizni planovi su takođe spremni. Tačno se zna šta se radi u određenim situacijama. Jer koliko god mi nešto planirali, uvek mogu da se desi neke nepredviđene stvari koje dolaze s polja, cene su ogromne, ne zna se šta će se dešavati na evropskom tržištu. Bilo je dosta problema na tržištu peleta, ogromnog drveta. Naložili ste inspekciju, vlada je obustavila izvoz peleta, ograničila cenu na 38.000. Inspekcije su na terenu, obilaze sve, znači i proizvođače i snabdevače i Srbija šume. Kakva je trenutna situacija i šta kažu rezultati inspekcije? Rezultati inspekcije kažu mi smo 77 lokalnih samuprava obišli, negde oko 270 privrednih subjekata. Dakle, da li je stovarište, da li je prilazni put, da li je peletar, da li je prodavac, potpuno svejedno. Dakle, svi su pregledani. Negde oko 207 ili 211 ima potpuno urednu dokumentaciju, sve što je potrebno. 30 njih nema, zaplenili smo robu. Obišli smo takođe one koji proizvode pelet, neke inspekcije su u toku, ali i obišli smo posebno, dakle, ne sa inspekcijom, nego ovako, dakle, poslali smo ljudi iz ministarstava da vide da li ima pelet ili nema pelet. Pošto vi često možete čujete kako nema peleta. Ali ga ima. Dakle, u 44 prodavca vi kod 25 imate dovoljne količine peleta. Kod njih 7 ili 8 se čeka sledeće nedelje. Vojska dodatno pomaže. Biće peleta još dovoljno. Gotovo 70% građana koji koriste pelet su pelet već obezbedili. Znači, očekujete normalizaciju. Apsolutno, da. I na kraju samo da vas pitam, javnost spekuliše oko mogućih restrikcija. Hoćemo li imati te restrikcije? Ali se prave planovi? Da vam kažem, ne. Ne prave se planovi za restrikcije. Mi činimo zaista sve da svi imaju dovoljne količine električne energije. Bez obzira što svaki dan čujemo i vidimo, vi imate francusku premijerku koja najavljuje restrikcije već sada. Imate Italijane koji takođe već najavljuju restrikcije. U Nemačkoj je to već otprilike stavljeno kao nešto što može početi svakog trenutka. Imate probleme u Britaniji. Bez obzira na to, mi smo rekli, izborit ćemo se koliko god možemo da obezbedimo količine energije, bilo da je ona električna ili toplotna. Ali moramo da znamo da su u pitanju stotine miliona evra koje će država izdvojiti da bi sve to platila. Zato su nam važne ove mere štednje. Apsolutno. Hvala vam na razgovor. Hvala vama.